otkrila do sada nepoznate detalje. Sinoć tokom emisije Pitanje novinara Ana Ćurčić je otkrila da je navodno pisala dnevnik u kome su, kako kaže, dokazi i događaji kada je Zvezdan Slavnić maltretirao. Ana je rekla da je pisala dnevnik kako bi jednog dana spasila sebe. U mnogim situacijama sam se plašila da zovem policiju. Posle toga bih tek imala veći pakao u svom životu. Zato sam zvala nekog drugog pa odustala. Zapravo sam sve vreme sebe zadržavala u problemu, rekla je Ana. Rekla sam Zorici, sada kažem javno, imam dosta materijala zapisanih i datum i vreme dešavanja. Sada neka znaju svi, kada se na to budem odlučila, to ću pokazati, tada ću se obratiti moje majci, dodala je ona. Ona mnogo toga zna kao i njegova majka, ali ona bolesna i nju bih izuzela, pored toga što znaju moji prijatelji.